se svađam s tobom. Nisam ja na tom nivou da svađam i raspravam s tobom. Nemoj meni kločarske pore, jer ja kad krenem s porama, ja sam striktan. Ja budala jedna. Pa šta ti misliš da sam ja budala? Ja da gledam, ja to ne bi prebacišao za jedan dan. A šta sam uradila? Cijelo večer, ti kao, nećemo prvi i drugi dan i ja sa Tarom i Marijanom cijelo večer. Sveri će ovamo da mi prijeti. Zašta? Sad išla vama. Pa gdje da idemo? Čekaj, stani, sa mnom tako ne možeš, što znaš, prva stvar, druga stvar, baš ideš na WC, onda u onom momenu učeš. Okay, it's good.